Za goste iz Švedske i poseban nastavni plan, specijalni časi istorije, dva puta informatika, pet puta matematika, eksperimentalni časovi fizike i hemije, sport. Ovde sam sa 11 učenika i kolegom. Želimo da upoznamo vašu zemlju, školski sistem i kako se ovde uči. Koleginica koja je bila ovde, koja zna vaš jezik, mnogo mi je pričala o vama. Ovo je dobra prilika da se dođe u Srbiju i Beograd i nadam se da ćemo uspostaviti dobru saradnju. Nastava je na engleskom jeziku, pa neće izostati ni čas upravo engleskog jezika. Biće to lepo iskustvo, vidjet ću drugu kulturu, ljude, a i usavršavaću znanje jezika, jer ćemo morati da govorimo i razmišljamo na engleskom jeziku. Nadam se da će ovo biti dobro putovanje i da će biti zabavno. Domaćini će ih kažu i upoznati sa velikanima naše i svetske nauke, Teslom i Pupinom, a smeštaj su im obezbedili vršnjaci iz Srbije. Naravno, vidjet će Kalemegdan, muzej Nikole Tesle, nadamo se da ćemo ih odvesti u dvor. Troškovi su vrlo mali jer obično je tako to organizovano da smeštaj bude po kućama i da deca budu posle toga gosti, one dece koji su dočekali. Mislim da je to trebalo i nama da bude primer kako jedna bogata zemlja relativno malo novca troši i kako se vodi računa o svakom evru, a ne kao mi kada idemo na skupe ekskurzije u razne destinacije. Matematičari u oktobru uzvraćaju posetu, a ovakva saradnja postoji sa školama iz Rusije, Hrvatske, Kipra, Austrije i Rumunije.